Njuško i Uško. Uopšte ne morate verovati, ali nije baš uvek tačno da su psi i zečevi neprijatelji. Ovu priču ispričao je jedan lovac, a svima je poznato da u lovačke priče ne smemo sumnjati. Negde, niko nije kazao gde, živeli su Zic Uško i Kucov Njuško. Bili su dobri drugari, delili su dobro i zlo, pa zajedno išli da traže hranu. Uško kupus i šargarepu, a Njuško neku neogludanu kost ili ostatak ručka koji je po tanjiru razmazao neki razmaženi mališa koga mama uvek tera da jede, a on gnjavi. Jednog jutra Uško se nije pojavio na sastanku. Pa je Njuško otišao do njega da vidi šta je. Uško je ležao bolestan od teške kijavice. Nos mu je curio i curio i curio. Drugačino, ne brini, uzviknuo je Njuško. Negovaću te bolje nego pravi bolničar. Ozdravit ćeš brzo. Tako je i bilo. Nije prošlo ni nekoliko dana, a opet su dva drugara veselo krenula u igru. Čiča miča je gotova priča.